Što se samih projekata tiče, godinama je škola u projektu Škola bez nasilja, gde odrađujemo razne stvari sa ciljem preveniranja pojave nasilja i eventualno intervenisanja u nekim situacijama kada se desi. Pored Škole bez nasilja, godinama radimo i program profesionalne orijentacije pri prelasku u srednju školu, a od novih projekata još uvek traje ovaj projekat Kvalitetno obrazovanje za sve. Tu negde u maju mesecu imamo nove aktivnosti u vezi sa tim. I novi projekat u kome je naša škola odabrana od strane Centra za obrazovne politike Ministarstva prosvete Evropske unije i organizacije ARISE zove se Inicijativa za smanjenje nejednakosti u obrazovanju. Naša škola je među 10 škola u Srbiji u tom projektu. Evo, upravo smo formirali školski tim. U tom timu su i predstavnici lokalne samouprave, jer zapravo ta nejednakost u obrazovanju se tiče svih nas. I upravo imamo sada seminar i nakon toga ćemo nastaviti sa realizacijom tog projekta, pisanjem akcionog plana i raznoraznim aktivnostima. Škola je dobila 2000 eura za taj projekat. Eto, to je neka novina i ono što mi trenutno sada radimo.